Ja sam malo prebio na tebi. Ali nije ti hladaš, a? Ja sam bio sam kratki. Ne, ne, upus. Gdje si? Te, kofu mi popio. Kofu? Od 16 litra. Ja sam isključio kukus, jer sam gledao za kompjuterom da ne zagori. Belažio kako koju sipam. Jer uvijek dvorim se. Šta ti znao? Sad se već. Šta si to radio? Petim čoč, pazi ti imre kulinaru jedan. Kulinaru jedan. Gledaj ovo, šta si tu pravio čoveče? Francuske ženice. Ovo da kažem, izgledaju super, izgledaju najviše isto vremena. A ovo? Mafini sa sa kakaom i belom čokoladom. Šta si ovo, bre, baš čekaj, neki vođe da neka čuda. Ne,
Znam jedan slova, ali mi je jedin. Znam. Prošli put sam pravio sa crnom čokoladom. Jer ono da vredan sam kupio i crnu i belu. Ajde da s belom. Da malo promeni... Strukturu i to. Da, da, ono da ne bude sve crno. Da bude kontrast partizan. Da. Danas sam pravio pržanice. Što da kažem? Probaj. Da, lepo žgada, da, super. Probaj ukus kakav je. Jo, jesi kralj, bre. Koliko si više platio, sad sam pričao sa Nikom, ima dana slava, pa je ušao do grada da završi neki poslove i onda bukvalo, ja sam tebi rekao, otišao do zavoda, on me zove, ja mu čestitam jutro slavu, on me zove, idem ka gradu, ako ću da vidim da popijem kapu, ono. I bukvalno sam otišao sa njim popio kafu, zato sam uzmano Bože, nije mogu da kažem neću sad. Da. Jest i spao ovako, da kažem neću. Nije problem. Dobro, nije bitno. I pričamo tu nešto, i kaže on, sad sam obnovio ugovor za MTS-u, obnovio ugovor, znaš, za neti, za tebe. Ja mu baš kažem za tebe, da si skoro, pre ono mesec dana, prilike je potpisao ugovor sa... Jetom. Jetom. E sad, pitam ono koji su uslovi bili i šta. Ja sad rekao, slušaj, na dve godine, znam dve godine dana, bilo besplatno. Sa mogućnošću da prelomi iznos. Da, da uplaćujem sam. Da uplaćujem kako on hoće, da. A koliko para, znači koliko, ja ne mogu da se setim, znači, nema šanse. Za 12 meseci po dinar. A, a sad nema ta promocija, ta za godinu dana po dinar, već plaća se 1000 i neki dinar, ne mogu tačno se setim koliko imam. Mogu mi je pogledati na čekaj. Znači, mesečno, ja ti rekao, ti si prešao i televizor i... Da, da, sve. Telefon. I telefon za krivač. Da, da su, znači, kulinarija, stvarno. A, da, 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 znači, jutro se dešava. Jutro si je ovaj drugarstvo imao doručak. Izgleda božanstveno, znači, a? Bez teksta. Donesi tanjirići. Da, znači, prženice, ali čije? Francus. Donesi tanjirići da, i noži viljušku, neko proba. Šu, šu, znači izgledaju prelako, znači ja ću kaže... Da dođu ko sendviči neki, znači... Pa ne neki, nego baš, znači... Sendviče, ove... Ja ovo šu sa njim. Ne mora kao mesto, jer sam bila iz dana napolje. E, stvarno je sveži, znači sveži pogavi. Ja... Nešto sam se budila, nisam već, ja sam kasno zaspala. Znači, ja nisam mogla da spala. Ja ustala i kad on ustade, ovaj, ja sam jedna to toliko, pa ne da se čak ustani na vreme da ovaj premiš da učak pa da zvučka, da već. A rado je, ja nešto na Facebooku gledam, vidim, vidim da si bio na Facebooku, ono vidi se bio si 20 minuta ranije, tako nešto. Ja mislim sve vidim. Dobro, a co, ili je negde na strani, znači ili je negde možda da smo te gledali od očnih da se vidje, znači petak je bio, ali ako možda si ostao, možda ostao. Nismo, nismo, došli smo i onaj dan i kiša. I kiša ceo dan, up. To je to. I kako smo došli, ona više nije stala. Nije stala, baš tako, jeste. Ne znam kako si išao na toga diva, si joj koliko imaš. Nisam, nisam idao. Da, jesmo. Neka da me spročita da onaj stvar što se gradi, da je povukla voda. Mosta što je. Da ono, kaže, pa to neko na fejsu postavljao možda uspomenu iz pre, od pre. I onda sam zato seo na kompjuter da im današnje vesti. Šo, pa stvarno nije prestala da pada. Znači, bukvalo, pada li toliko noće se pali, sinoć je padala, a sad, evo, sad je kao stala, stala. Evo, no, ba juče je mala stala Miši do Đukići. Ali pada, ne pada ona i pljus, bre, još neka sitna. I kad sam došli, ona gotovo da pada i cijelu noć, samo šušti, više. Odradno mi je vrb, tvojim prozorom i da ne čujem kako pada. Oni su rekli, ja ne znam sad da li do četvrtka, kad će ovako nešto, malo, malo pa kiše, malo, malo pa kiše, malo. Da. Bolje snijeg da pade ili nešto, kad je već ovako. Bolje bi, ja kajem bar sinuć me javan dva. Kad se radi se nije, ako žao da to bi ušao, ali kiša rekao, ja ne mogu da je sušao više tako dalje. Hvala sam ja. Počem da sam bilo drugačko, nisam si mi nadalje ga kad su više za posao. Ono je kad ti baje drugu bolu kad. I je ovaj... Tiši su onako vrlo... Ono kako, ono nije ne. Sad nema se kisio, kada pođe na godine, onda poče kao da poskara, pa stade i mi krenu vritama se došao se vrit. Vrat, to si išli rano ujutru da li skaraju? To u 7 sati, znači ko su u 15, 15 sati, da.
I onda smo malo ovaj... Ja kažem, niste noći, niste ostavili? Ja, ako mi bilo šuk. Tako, a to je me kivi koji idemo na glavni pšaka, ovaj, i onda stignu traktor i taj mašinko. I posle mene stiže ovaj, Uber iz Beograda, stiže me blizu groblja. Ja sedu sa njima, a tri Miloša tiše baš ono što kaže još 300 metra, 500. 300 metra, mislim, do groblja. Oni ti še pešli. I ta mana na Stigošovi svi, ono, evo pa različno kuće kiše, kiše. I upali smo se, ću vratim se ko kuće, ako se opcela tva kolina i Miloš s ovim drugar. A su došli tako. I onda to je, evo pa sam snemeni dovezu čućeva se muzeo za malo vene i pođe nam, da smo bili u kafeća da li pili kafu, i pođe nam ovaj čačanski naš kafeć. Znamo, još imate popus na njega što je. Aha. A sada je Miloš, nema da znam koliko ću mi da popusti. Ako neki ide, nismo ni planirali sa njima, došli da li. Dakle, i da onako poslimo se ovim pazarci. Ovo se desu, ti smo kafe, zrema da poče kiša. Opet kiša. I da želimo da stanice čeka, čeka.
Thank you.
ćeš?